Gospodine Zec, da li je realan zahtev privrednika da kurs bude stabilan? Ja sam čuo da postoje ti zahtevi da bude kurs fiksan, da bude currency war, da bude ono što je Bosni, Makedonije, Bugarskoj, što je bilo ranije Bugarskoj. Ja mislim da je to nemoguće, da bi mi imali pogubnu situaciju kad kurs bio fiksan. To smo imali za vrijeme Ante Markovića, kratko je trajalo. Devizne rezerve su se raspale, to je imala Rusija 1991. godine, isto se tako završi imali za druge zemlje. Znači, ni u kojem slučaju fiksan kurs. S druge strane, i ovo što radimo sada, ja lično mislim da mi nemamo sad neku jasnu politiku kursa. Znači, vi u knjigama imate fiksni i fluktuirajući. Mi nemamo ni jedno ni drugo. Guverner tvrdi da imamo fluktuirajući kurs, evo ja tvrdim da nemamo. Mi imamo upravljanje kursom. Znači, on odlučuje šta je to prevelika dnevna oscilacija i to se u žargonu zove prljavo plivajući kurs. Znači, Narodna banka ili guverner odlučuje kad će da proda i šta će da se desi. Ja sam lično pristalica potpunog fluktuiranja kursa i da se ljudi po tome podešavaju. I onda bi mi tačno znali koliko vredi naša valuta. Jer ako vi valutu branite tako što uzmete kredit od MMF-a, pa odbranite kurs, onda vi stajete na stranu jedne važne socijalne grupe, a to su uvoznici. I zato u ovoj zemlji svi hoće da uvezu. Ko je kažnjen? Kažnjena je izvozna privreda koja i nema. Učešće našeg izvoza je u Srbiji oko 30%, a Slovačka ima 88% učešća izvoza. Mi bez toga, mi nemamo rješenja. Samo da završim. Znači, prosto, ko je još kažnjen? Pa kažnjeni su štediše. Ako su domaće cene, unazad 4-5 godina, otišle znatno iznad kursa. Znači, neko je imao 1000 evra. I za to 1000 evra mogu je da kupi ovu kameru. Sada sa 1000 evra taj isti štediš plus 3%, 4% kamata štedio, ne može više da kupi tu kameru, tu kutiju cigareta, taj namještaj. Znači, štediša je izgubio. Prema tome, kurs treba da pliva dokle može da pliva. Nema bacanja pojasa za postavanje.